Pa sam Toliću, dobar dan. Dobar 23. Dan. Februar, danas ja volim kada se datumi da, pamte. Jer, 12.15. 12.15, ovo je početak jedne nove priče. Pored Keje i Nišave, Pirot, kada se ovaj deo prostora bude završio, imaće još jedan predivan deo. Ovaj prvi park ste završili. Ja bih da računam da je ovo početak radova na ovom drugom parku, odnosno parku oko Kalea. Pa upravo tako, mi na terenu radimo ono što u trenutku možemo, a u kancelarijama radimo puno toga što je preduslov da izađemo na teren. Dakle, raspisali smo sve one nabavke o kojima smo pričali. Juče je završena nabavka oko ovog kamena peščara. Dakle, trebamo u narednim danima potpisati ugovor i za desetak dana očekivati već možda prvu isporuku. E, se zna ko je? Pa opet je isti dobavljač, dakle, da, naš kamenorezac. Da bi bilo... Boško Mić, kako beše. Da, to su te ploče od peščara, malo su drugačijeg oblika, drugačijih dimenzija, ali je materijal u principu isti. Dakle, to je zadato od strane Zavoda za zaštitu spomenika, projektanata, da bi se uklapalo u ovaj ambijent. O tome smo već dugo razgovarali. Iznos je nešto ispod 5 miliona, oko 4 miliona 950 hiljada, ja mislim. Da je. Radi se o velikoj količini, negde oko 840-850 metara kvadratnih. I nastavljamo sa javnim nabavkama, dakle početak godine, one se rade na godišnjem nivou, jel tako, oko rasvete. Dakle, puno toga ima ovde od rasvete, negde 150 svetiljki je planirano kroz projekat. Meni se čini da je to previše, nemamo toliko ni na trgu, nemamo u glavnoj ulici do Tigra, ali dobro, vidjet ćemo, mi ćemo jedan deo sigurno namestiti, ali svakako moramo izvršiti kabliranje. Potrebno je da se uradi jedna trafostanica dole na ovom parkingu, dakle posebna, da bi imalo dovoljno snage. I od tamo kreću kablovi sve oko gradića, ovde negde, ko zna, kilometar, dva kilometara kablova, tako da smo i tu nabavku raspisali. To bi trebalo da se završava tokom naredne nedelje, da bismo krenuli te iskope. Dakle, da uradimo prvo to kabliranje, da posle toga možemo krenuti staze. Gledamo da eto, to radimo što je moguće brže, da koristimo posle one lepe dane, da možemo da izvedemo te radove. Ako je moguće da to bude nekad do leta, da taj prostor koliko leta koristimo. Koliko me sećanje služi, nekako otprilike u to vreme ste počeli i ovaj prvi park da radite. Da, mislim da je bilo tako. Krenulo sa tim urezivanjem, sa uklanjanjem onih stabala. I ovde ćete uklanjati stabla neka? Izmenu tla. Onda smo imali ono loše vreme, kišu i tako. Evo, sećamo se i najavili smo da će za 1. maj biti nova trava, da, lepa. I bilo je. Tako, otprilike, želimo da bude i ovde. Bar sad nam se čini da tu neće biti toliko tih zemljanih radova, ipak je ova podloga malo ravnija. Bolje, biće tu nekih dodataka, novog humusa. Postoji definitivni projekat negde, ako bi to mogli da imamo? Da, projekat imam i ja, one skice veliki na mom stolu, a pravi onaj veliki projekat, dakle mi imamo neke... Ne, onu sliku ako bi mogli da imamo, da, kako to, bi, kako tak, će izgledati, to ako možemo to da dobijemo. Na stolu možemo posle da odemo da snimimo. Inače, veliki pravi projekat je u direkciji, mi tražimo... Oni to rade, jel tako? Da, to je radila direkcija i grupa projektanata zajedno sa Zavodom za zaštitu spomenika. Kaže, mi dobijamo izvode iz projekta, da, kada nam šta treba. Dakle, dobili smo izvod za ovo popločavanje, dobili smo izvod za elektriku iz projekta, dobili smo tu šemu gde se uopšte vidi šta i kako treba raditi. I krećemo sada. Da, rekao ste sad i orezivanje, pa ali će biti potrebno da i neka stabla iseče. Da, pa nije loše, ja malo pre sam nekoliko puta bacio pogleda, snimite ovu granu. Aha. I ovo granje, dakle, to je sva ta trulež koja se mora ukloniti. Tako je, oni upravo to radi. Svidjelo se to nekom ili ne, dakle, to se mora da seći neka stabla. Biće seče stabala, uklanjanja. Da, dakle, pripremimo ove velike ljubitelje da znaju. Od 169, koliko smo rekli, ili tako bilo 169, 16 treba da se uklone, što je minimum. Verovatno da
da se to pogleda i da se podigne neki kriterijum, ajde da tako kažem, verovatno bi trebalo još duplo da se ukloni stabala. Gledali smo i gledala je grupa projektanata i nadležni za ovo zelenilo, da se uklanja što manje stabala, tako da su ukloniti 16. I otprilike su to stara, trula stabla, evo možete snimiti i ovo. Da, evo ga, ovu trulež, dakle to je stablo koje je zaraženo i koje samo može svoju bolest prenositi i drugim stablima. Hoćete i seći skroz? Pa to se neće uklanjati, će se ova trulež, to se neće uklanjati, ali kažem eto da ljudi vide o čemu se radi. Do zdravog ćete seći. Slično kao i kod nas ljudi, rekli smo, jel tako, da su to živa bića takođe, i kod njih se bolesti prenose s jednog na drugo, kao što se kod nas prenosi virus gripa. Tako da je bilo najbolje te bolesne stabljike ukloniti, eto, za sad se to neće raditi, uklanja se samo ono što je ili na trasi staza, ili je pregusto, ili je bolesno, i ono jedno ogromno stablo tamo na ulazu koje se već naslanja na onu zidinu i ugrožava i to ćete skloniti. Zid od kule. A reci mi, šta će biti sa bazenom? Kako ćete ga reći? Bazen se zatrpava, bazena nema, jer on, pitanje dalje, tu i trebao da bude, na kraju više nema nikakvu funkciju. Tako da se taj potez sređuje potpuno drugačije. Sad moram da vas pitam, kao i prošle godine, vi ste, Boga mi, dosta zalegli bili i sredstvima i radnom snagom. To je ono što je iz dobrog poslovanja, tako kažem. Kako je tu matematika? Matematika je opet ista. Mi smo izdvojili 10 miliona dinara. Smatramo da će to biti dovoljno. Smatramo, na kraju, toliko i imamo, pa ćemo dotle raditi, ali mislim da će biti dovoljno da se poprilično završi ovde posao, da se zaokruži jedna celina i da se to jasno vidi, da izgleda otprilike lepo kao i onaj deo tamo. Koliko ćemo mi uštediti u ovom trenutku, ne znam, pre smo rekli da ono projektantski bilo 27 miliona i 400, nas iskoštalo 10, verovatno je sličan iznos i ovde, ako nije i veći, jer je ovaj prostor dva i nešto puta veći od onoga. Nisam gledao, nemam taj podatak, možemo ga videti, ali mi radimo sa tim sredstvima koje imamo, nadamo se da ono u saradnji sa onom projektu prekogranične saradnje da se odobri sređivanje. To je moje sledeće pitanje.